Dragi građani Srbije, dame i gospodo novinari, juče su albanski separatisti u Prištini uz očiglednu i nedvosmislenu podršku pojedinih međunarodnih zapadnih krugova koji pružaju podršku jednostrano proglašenoj nezavisnosti Kosova, na brutalan i nasilan način napali naš narod na severu Kosova i Metohije sa potpuno jasnim ciljem da nasiljem, da terorom, da zastrašivanjem, da do zuba naoružanom falangom oružane sile zauzmu i okupiraju sever Kosova i Metohije. I želim da kažem da sam ponosan na građane Kosovske Mitrovice koji su se goloruki svojim rukama i na miran, gandijevski način suprotstavili ovom nasilju i teroru i nisu odustali od borbe za svoje kućne pragove i od borbe za svoje domove. Naravno, veoma je važno da naša i međunarodna javnost bude upoznata sa time šta se dešavalo. Mi smo jučerašnji sastanak okruglog stola na kome je trebalo da se razgovara kako da prevaziđemo probleme koji postoje između Srba i Albanaca, kako da na miran i demokratski način dođemo do kompromisa, zakazali. O njemu smo u skladu sa svim postignutim sporazumima uredno i na vreme obavestili i međunarodne misije i predstavnike privremenih samouprava u Prištini. Prema tome, notorna je laž da nisu blagovremeno i u skladu sa sporazumima o toj aktivnosti bili obavešteni, jer smo mi više od 70 sati pre održavanja tog skupa poslali najavu. I više puta je ponovili u toku vikenda. Ovo vam govorim samo zato da biste znali kolike su razmere laži onih koji se nisu libili. A onda kada su videli da smo mi u Severnoj Kosovskoj Mitrovici na slobodan i otvoren način počeli da razgovaramo o budućnosti, onda su na ljude koji su demokratski izabrani predstavnici Srba i na goloruk narod poslali stotine do zuba naoružanih, i ja nemam drugih reči, to za mene nisu policajci, to je razularena teroristička banda, te ljude su do zuba naoružane poslali da tuku goloruke i nenaoružane ljude koji su hteli da razgovaraju o budućnosti. I to je sramota i onih koji su to učinili, i onih koji su ćutali, i onih koji su se prećutno sa time saglasili. U momentu kada su počeli da kundacima biju poslanike, da biju obične građane, žene, da ih šutiraju, da bacaju šok bombe, u momentu kada su hteli da srpske predstavnike, vodajući mene kao psa, vukući me za kravatu po zemlji, ponize, misleći da tako mogu da ponize Srbiju i srpski narod. Nakon toga, mene lično su stavili u jedan od tih transportera. Proveo sam naredni period tako što su me udarali. Nije to... Ja sam dobro, moram i to da kažem, nisam loš. Dobio sam nekoliko udaraca i ne osjećam ovaj deo još uvek, ali sam dobro i želim da to javno zna i da se zahvalim svima koji su brinuli. Pokušavali su da me ponize, usput su mi sve vreme, osim udaraca i toga što su mi spuštali i nabijali glavu na koleno i pravili selfije sa mnom i pokušavali da mi time, da me zastraše time što su mi držali nabijenu pušku kalašnjikov u stomak sve vreme. Jedan od njih je izvukao i nož i pretio mi nožem. Ali ono što sam hteo da vam kažem je da su
pevali na tom putu do Prištine i pevali su ono, šta ja znam, Allahu Ekber i još neke druge pesme. Onda su me izveli iz tog transportera, vodili su me kroz glavne ulice Prištine, stavili su me u podrum i hoću samo da vam kažem da nije bilo jednog poziva iz Beograda, da je potpuno jasno da bi se i nasilje u Mitrovici prema Srbima i teror prema Srbima nastavio i naravno da bih i ja ostao u Prištini, ali se to, hvala Bogu, zahvaljujući tome završilo. I ponosan sam zaista na naše Srbe, na naše hrabre muškarce i žene koji nisu poklekli i koji neće pokleći, neće pokleknuti. Srbi sa Kosova i Metohije i Srbija će nastaviti da se bore za ono što je njihovo istorijsko pravo. Hoću da kažem i, pošto sam čuo šta ovde pričaju razni prevaranti, da sam lično bio u petak sa predsednikom Vučićem na tom sastanku i na tim razgovorima u Briselu i tamo je to ponašanje bilo i bahato i bezobrazno i puno pretnji. Kada smo izneli tamo neki predlog, odnosno razgovarali o nekom predlogu, mi smo sve uredno saslušali. Onda su oni izneli nešto što je za mene lično zvučalo sasvim besmisleno i ja sam se blago nasmešio. Na to su od ljudi koji su sedeli za stolom sa albanske strane, a znamo koji su to ljudi, došle bukvalno pretnje i siktanje. I predsednik Vučić je bio taj koji nije dozvolio da se na taj način razgovara sa delegacijom Srbije, koji je na vrlo brutalan način sasekao takav način obraćanja. Ali već tada je bilo jasno u kom pravcu stvari idu i da je zapravo jedina želja da se obesmisli dijalog i da se potkopa šansa za postizanje kompromisa. I moguće da će i danas u toku dana ovde doći neki visoki predstavnici Evropske unije, o tome će vas detaljnije obavestiti i predsednik Vučić,